vraća nazad. Sada ćemo imati puno gostiju. Morat ćemo da ih podelimo na dva dela. Tu su sa nama uspešni đaci ovoga jutra iz osnovne škole Zoran Đinđić. Pričat ćemo sa direktorkom, pričat ćemo sa đacima. Za početak u studiju sa mnom direktorka Dragana Stevanović, Uroš Nedeljković, koji je osvajač trećeg mesta na republičkom nivou dopisna matematička olimpijada, i Konstantin Stanković, treće mesto je osvojio na republičkom takmičenju iz istorije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Direktorka, veliki uspesi si vaših đaka. Njih smo sada predstavili, posle ćemo predstaviti i plivače. I oni su takođe uspešni. Recite mi, koliko ovo za školu znači i za ovu decu? Svakako da za školu veoma znači. Naravno, škola je ponosna na svoje đake. Zato što, pored svih svojih redovnih obaveza u školi, naravno redovne nastave i svega onoga što oni treba da uradi, da postignu, ulažu dodatne napore. I spremaju se i vredno rade. Znači, pored nastave, oni pohađaju dodatnu nastavu i zajedno sa nastavnicima koji ih pripremaju, a naravno i kući u svoje slobodno vreme, rade mnogo više. Tako da smo mnogo ponosni, znate kako, važan je njihov uspeh pre svega za njih lično, a onda naravno i školu koju predstavljaju. Tako da smo veoma ponosni na njih. Evo da krenemo od Uroša. Uroše, reci mi kako je izgledalo to takmičenje? To je neka novina, čini mi se, kada je matematika u pitanju, pa da nam kažeš prosto koliko je bilo teško osvojiti treće mesto. Pa nije bilo mnogo teško. Prvo, su u školu stigli nekoliko testova i nastavnica matematike nas je pitala ko hoće da učestvuje. Javili smo se dva moja drugara i ja. I u prvom kolu sva trojica smo prošli dalje, ali u drugom kolu je trebalo maksimalan broj poena da bi se išla na republičko. I to sam samo ja ostvario i onda sam išla u Beograd na republičko. Je li bilo teško? Pa nije bilo mnogo teško. I koliko za tebe znači sada sve ovo? Verujem da je konkurencija bila jaka. Pa konkurencija jeste bila jaka i mnogo mi znači, jer sam dostigao već u petom razredu republički nivo. Dobro, malo kasnije ćemo da pričamo o ljubavi prema matematici, a Konstantin da mi kaže kakva je konkurencija kod njega ove godine bila s obzirom da si osvojio treće mesto. Ipak tu treba da se pređu nivoi, ne znam, opštinsko, regionalno, pa onda republičko. Pa bilo je dosta đaka. Na republičkom je bilo između 300 i 350 đaka iz cele Srbije. Trebali smo dosta da se spremamo. I nije bilo ni malo lako. Koliko si se dugo spremio? Koliko je uopšte teško spremiti istoriju? Ne vole svi da pamte godine? Ne. Pa spremala sam oko 3-4 meseca. Ali između toga smo imali i opštinsko i okružno takmičenje, tako da završiš jedno, odmah ide drugo. Dobro, kaži mi, rekao si mi da je 350 đaka bilo, to je ipak veliki uspeh, jer ovo prvi put da se takmičeš iz istorije ili si već bio? Nije mi prvi put, ali mi je prvi put da idem na republičku. Ti si osmi razred, je li tako? Sada krećem u osmi. Sada krećeš u osmi. Pa možda ti ovo bude i izborni predmet za prijemni? Verovatno hoće. Dobro. Direktorka, recite mi, ovo je za njih i dobra priprema prosto za završni ispit. Naravno. Evo, Konstantin je već negde, koliko vidimo da je negde tačno izabrao, odnosno da već taj treći predmet koji će polagati će biti verovatno istorija. Tako da, naravno, značimo, jer dobiju dodatne poene na takmičenjima ukoliko imaju jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Tako da, to će im veoma značiti. A ja bih želela da istaknem, pored ovog, naravno, oni će to sami još dodatno nešto reći, da Uroš je naš đak koji je zavoleo matematiku od samog početka školovanja, od prvog razreda. Uroš je sada završio peti razred i on svake godine vredno radi i od trećeg razreda, kada je zvanično matematika, da kažem,
U kalendaru takmičenja ministarstva Uroš uvek ima jedno od prva tri mesta na i opštinskim i okružnim takmičenjima, a sada je dostigao republički nivo. Takođe za Konstantina, on je krenuo od petog, pa je tako išao. Opštinski nivo je prvo osvojio u petom, pa onda okružni u šestom i evo ga sad na republičku. I ono što svakako želim da kažem i da pohvalim takođe Konstantina jeste da on, sem toga što je republički takmičar iz istorije, on je uspišan sportista. On će to malo kasnije da kaže. Tako je, tako je. E sada ti, Uroše, reci mi, odakle ta ljubav prema matematici i kad su uopšte rođena? Pa kad sam krenuo u prvi razred, tad sam već video da nekako razumem matematiku i onda sam pokušao i vežbao. I onda su mi samo zadaci išli. Ne vole svi matematiku. Uglavnom je ne vole deca, je li tako? Da. Je li ima još neko iz tvog odeljenja ko se takmiči? Da. Dobro. Tebi je ovo dobra priprema sad i za taj završni ispit. Daleko si ti još od toga, ali se na taj način pripremaš, je li tako? Da, jeste dobra priprema. I plus što sam išla na mnogo takmičenja i sad znam kako je to kad se rade testovi i... Pa to znači da neće biti nikakve treme? Da. Dobro. A kaži mi, su mnogo teški ti zadaci? Pa za mene nisu, ja ne znam, za drugu decu, ali ja ih razumem. Za tebe je sve lako. Dobro. A kaži mi, kako prosto ideš eto od kog drugog razreda na takmičenja? Da. Jel svake godine za sve, u stvari ti kažeš nije ti teško, a da li je težina zadataka svake godine sve veća i veća? Pa jeste. Koliko ti treba vremena uopšte da se spremiš za jedno takmičenje? Jel možeš svakog dana da radiš dodatno nakon škole ili samo sa nastavnicima? Pa radimo i sa nastavnicima u školi i na dodatnim nastavama, a i radim i kod kuće. Nikad dosta matematike? Ne. Dobro. Reci mi ti, Konstantine, koliko je potrebno i odricanje od nekih drugih stvari ili uspeš sve da postigneš i druženje i škola ali i ove, da kažem, dodatne aktivnosti? Pa, potrebno je odricanje, ali meni je to sve već normalno jer ja fudbal treniram već 8 godina i nekako sam naučio da odvajam vreme za ovo, za školu i za druženje. Kako sve rasporediš? Dođeš iz škole, malo učiš istoriju, a onda posle na trening, je li tako? Pa da. Dobro. A zbog čega si baš odabrao fudbal? Pa ne znam, bilo mi je zanimljivo kad sam bio mali i odatle. Rodila se ljubav prema tom sportu. Dobro. Kako provodite letnji raspust? Jeste se sad malo opustili? Da. Nema sada učenja, sad je onako druženje. Samo za druženje rezervisan period. Samo druženje i... Dobro. Direktorka, recite mi, kako deca da kvalitetno provedu letnji raspust? Pa, ako pričamo generalno, naravno, sa svojim porodicama, naravno, nekako nam je vreme svima danas postalo nešto što nam nekako onako klizi, izmiče. Znači, roditelji su zaposleni, deca su po školama, tako da je utisak generalno da malo vremena nekako ostane da porodica zajedno uživa u nekim svojim slobodnim aktivnostima i vremenu. Tako da savjet je naravno što više vremena sada su oni slobodni da provedu sa svojim porodicama u onim stvarima koje vole. A kad su njih dvojice sa trenutno u pitanju, oni su te kako vredno radili, tako da sada je onako odmor. Oni idu sad na zasluženi odmor. Jeste, na zasluženi odmor. Dobro, a recite mi, kako je prošlo u vašoj školi završni ispit? Kako ste tim zadovoljni? Pa zadovoljni smo. U našoj školi je osmi razred završilo 52 učenika. Svi su položili, svi su, ajde da kažemo, dobro uradili, jer kada gledamo republički prosek, znači mi smo iznad republičkog proseka i tako da je to za nas važno. Svi učenici su upisali u prvom upisnom krugu, tako da kada se sve pogleda, naravno da je sve prošlo dobro kako treba i uglavnom su upisivani u nekom statističkom, znači jednu od prve tri želje su ovi, kažem, upisali škola, odnosno raspoređeni. Tako da zadovoljni smo, zadovoljna su i deca, sve je proteklo bez ikakvih problema. Moram da istaknem da je organizacija stvarno bila odlična,
što se tiče tog dela okružne upisne komisije, to je naša školska uprava i tim ljudi naš koji radi. Tako da je stvarno bilo onako sve dobro organizovano od same procedure preuzimanja testova, znači naša organizacija unutar škole, kasnije kada se završio, znači pakovanje testova, vraćanje u skening centar, preuzimanje, znači to je svakako onako baš bilo proteklo bez ikakvih problema, što nam je svima bilo, da kažem, olakšano naravno i da smo eto uspešno završili od početka do kraja, jer pripreme traju već od decembra meseca, mi krećemo sa pripremama za završni, znači od unošenja podataka, od prosto svih tih statističkih podataka, provera uspeha učenika, generalija i to tako ide po etapama, pa sve do jula. Znači, stvarno jedan onako proces zahtevan, tako da dobro je sve krenulo. I ono što, eto, mogu da istaknem jeste da je najveći broj što se tiče trećeg predmeta kod nas polagao biologiju. Ove godine su se bili opredelili u nešto manjem broju, znači za geografiju, istoriju, fiziku. E, hemiju nismo imali ove godine, nije bilo interesovanja što se tiče od strane učenika. A recite mi, spremni za dolazak novih đaka, prvaka? Naravno, tome se radujemo svake godine koliko ćemo upisati učenika, tako da već smo upisali 59 učenika. Broj učenika nam raste, što nam je naročito važno i značajno. Imamo najavu i nekih novih đaka koji će možda doći kod nas u petom razredu. Tako da evo, već, ja kažem, krenuli smo sa pripremama i za novu školsku godinu, naravno da objekat sredimo, da pripremimo za đake, jer evo ga, jul mesec to vrlo brzo onako protiče i ide da spremni krenemo u novu školsku godinu. Nadam se da će oni biti ovako uspešni, jer će se i sledeće godine takmičiti. Hoću, verovatno. Reci mi, koliko ti znači podrška porodice, drugara? Puno, jer me podstiču da idem dalje i dalje. Je li imaju nastavnici razumevanje za sport? Imaju. Imaju. Je li imaš podršku i porodice i nastavnika da. Svemu, je li tako? Da. I drugara? Da. Dobro, hvala vam puno na ovom gostovanju. Mi ćemo, idemo sada na jednu kratku pauzu, pa nam stižu ostali đaci. Nastavljamo dalje, kao što sam i najavila, ista škola, samo druga deca, drugi uspesi. Sa mnom u studiju su Viktor i Ognjen Perovski, koji su osvojili treći, peto mesto na republičkom nivou u plivanju, i Hana Popović, koja je osvojila drugo mesto, isto plivanje, isto republički nivo. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, sad mi kažete, pošto ste blizanci, ko je Viktor, ko je Ognjen? Ja sam Ognjen. Viktor. Viktor, ajmo od tebe da krenemo. Evo, kaži ti meni, o kakvom se takmičenju radi? Pa o školskom republičkom takmičenju koje se održalo u Novom Sadu. Kad je bilo to takmičenje? Pa pre 3 meseca možda. Dobro. I kaži mi, koliko je bilo u stvari teško? Pa bila je jaka konkurencija iz cijele Srbije. Učestvovalo je 365 škola i 971 učenik. Znači, boga mi, jaka konkurencija. Jaka. Dobro. Reci mi ti, je li bilo teško? Bilo je. Jaka konkurencija. Kakav je plivanje sport? Kako bi ga opisao? Pa, dobar je sport. Dobro. Hana, evo kaži mi, kakvi su tvoji utisci sa tog takmičenja? Meni je super bilo. Dobro, kaži mi, kakva je bila konkurencija? Bilo, ste bili podeljeni u grupe, dečaci, devojčice? Da. Dobro. I gde se spremate za ovakva takmičenja? Pa u klubu na treningu. U našem klubu na treningu. Dobro. Reci mi ti, koliko dugo trenirate i zašto si baš izabrao plivanje? Treniramo 7 godina i krenuli smo pre 7 godina sa našim drugarima. I tako smo nastavili i krenuli smo da nižemo uspjehe. Dobro. Hana, ti koliko treniraš? 4 godine. Dobro. I kaži mi, kako bi ti opisala ovaj sport? Jer on bitan za zdravlje? Meni je bitan jer ja taj sport volim. Jesi stekla puno drugara tamo? Da. Dobro, a ti također sa bratom treniraš 7 godina? Dobro, kaži mi, koliko ste napredovali za ovih 7 godina? Pa, puno.
Je li ovo bio prvi put da se takmičete na toj, da kažem, školskoj olimpijadi? Da. Ali verujem da u klubu imate dosta medalja. Da. Dobro, šta bi ti rekao o ovom sportu? Kakav je ovaj sport i zbog čega da tvoji vršnjaci uopšte plivanje treniraju? Pa lep je, družimo se sa drugarima, idemo na takmičenja, uživamo na treninzima, napredujemo i to je najvažnije. Koliko puta nedeljno trenirate? 6 puta nedeljno. 6 puta nedeljno? Da. Znači potrebno je puno trenirati za ovakve uspehe? Da. Po tebi u klubu koliko se trenira? Pa imamo da idemo i ujutru i uveče, pa ja idem ujutru. Ali pošto sam bila na odmoru nisam išla i onda ću da krenem sad od ponedeljka. Dobro. A recite mi, je li imate podršku nastavnika fizičkog? Da. Imamo. Možemo da spomenemo nastavnika, nastavnicu, kako se zove, kako vas ona podstiče da budete ovako uspješni? Pa nastavnica nam i ona nam je razredna, Milka Đorđević. Dobro. I ona nas dosta nam daje to samopouzdanje da se mi takmičimo za školu i da napredujemo još više. Dobro. A koliko je važna podrška porodice? Pa veoma je važna podrška porodice. To je zapravo i najvažnija podrška. Da. A šta ti kažeš? Pa isto, oni nas vode na treninge, vode na takmičenje i isto nam daju samopouzdanje i želju da nastavimo dalje. Jel ti imaš podršku porodice, drugara, nastavnika? Ko te najviše podržao da kreneš da se baviš plivanjem? Pa tata. Da se bavi neko u tvojoj porodici ovim sportom? Ne. Ne. A kaži mi, jel ti radiš sa nastavnicima fizičko kada je sport u pitanju? Pa samo kad idem na takmičenje neko. Dobro, jeste vi, trenirate još možda neki sport? Ne. Ne. Dobro, odlučili ste se za plivanje. Koliko je sport važan? Pa, i zbog čega je važan? Pa važan je i za zdravlje dosta, ali kroz sport obilazimo i Srbiju i druge zemlje i to je najbitnije. Šta ti kažeš? Pa važan je za zdravlje da bi, na primjer, stekli neke drugare tamo. Jel ste stekli nove drugare na ovim silnim takmičenjima? Jesmo. Da. Jel imate predstavu koliko je medalja iza vas? Ja imam do sad 60 medalja. Svaka čast. Svaka čast. A ti? 30. 30. I 10. 10, dobro. Ti treniraš 4 godine, oni treniraju duše. Dobro, hvala vam puno na ovom gostovanju i želim vam puno uspeha i u sportu i u školi. Hvala. I verujem da ćete raspust da provedete na treninzima. Hoćemo. Hvala puno. Idemo na kratku pauzu pa nastavljamo dalje.